koju je naslovio Policijsko udruženje pred komemorativne skupove. Policijsko udruženje nekog imena, vidjet ćete i svesti. Kaže ono, nulta tolerancija na narušavanje javnog reda. Strukovno udruženje policije dr. Rudolf Archibald Rice iz Novog Sada. Kao da policija nije jedna i koja treba da bude prema svim građanima ista. Saopštilo je da izražava razumevanje i iskreno saosećanje povodom najavljenih komemorativnih aktivnosti i okupljanja 1. oktobra. Međutim, kako je dodalo, ovo policijsko udruženje, iako čvrsto stoji iza temeljnog prava građana na mirna okupljanja, apeluje i zahteva da se ovi skupovi sprovedu uz nultu toleranciju na narušavanje javnog reda, bezbednosti i zakonskih procedura. Udruženje izričito naglašava da je profesionalna, nepristrasna i zakonita primjena ovlašćenja primarna uloga pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u obezbeđivanju zaštite svih građana. Strukovno udruženje policije izražava punu nedvosmislenu podršku pripadnicima policije da efikasno obezbede mir, bezbednost i očuvanje javne i privatne imovine. Saopštilo je ovo udruženje povodom najave da će danas u Novom Sadu, ali i drugim mestima Srbije biti organizovane komemoracije povodom 11 meseci od pada nadstrešnice u Novom Sadu i smrti 16 ljudi. Policijsko udruženje dodaje da ne ulazi u sadržaj poruka okupljanja, niti u političke motive. Naš jedini fokus i prioritet je isključivo očuvanje javnog reda, mira i bezbednosti svakog građanina. Pozivamo organizatori i učesnike da se uzdrže od bilo kakvih provokacija, da dosledno poštuju saobraćajne propise i da u potpunosti sarađuju sa nadležnim službama. Svako narušavanje javnog reda, bezbednosti ili zakona zahteva hitnu i zakonitu reakciju nadležnih organa, kaže udruženje. U toj pasivnoj agresivnosti, kako nam to predstavlja, i služi vlasti da pošalje poruku, mi ćemo vama pokazati. Tu novinari 021 podsećaju da je 1. septembra u Novom Sadu organizovana komemorativna šetnja povodom 10 meseci od pada nadstrešnice. Više hiljada Novosađana odazvalo se pozivu srednjoškolaca i odalo počast nastradalima na železničkoj stanici. Međutim, pri povratku građana i studenta sa komemoracije više policijskih vozila krenulo je u pravcu kampusa, gde je oko 22 časa došlo do incidenata. Policija je na građane bacila šok bombe, a potom izuzetno jakim snagama počelo da vija one koje su bežali okolnim ulicama. Javljeno je i da je policija tukla građane i studente, kao i da je kampus bio opkoljen jakim snagama policije i žandarmerije. Napad te večeri dogodio se kada su se ljudi različili sa komemoracijom. Ljudi nisu bili agresivni ni jednog trenutka tog 1. septembra. Njima ovakva lažna udruženja kao i opozicija 2.0, studenti 2.0, zapravo sve ono što je ćaci služi da bi slali ovakve pretnje svim građanima. Ali valjda je njima jasno da je strah promenio stranu.